koji kurac zalutaš? Ma tišina, bre, da ne pocepam ovde pičku. Brate, mili, brate. Pa je sad ovo. Vratili smo se. Ljudi, gdje ste? Jebe... sad, jebe majku, bre. Evo, moj otac i ja smo tu. Tu smo moj otac i ja, igramo GTA 5 Deathmatch, dugo ste nam tražili Deathmatch, evo danas bili do grada, deca nas napala, kažu igrajte Deathmatch. Da, da pozdravimo sve iz celoj ekskurziji iz Ivanjice, 3 autobusa puta 50 deteta, 150 deteta na jedno mesto, super, lepo ispalo. Pali smo kadeta nekog na parking, pomogli smo dovoljci. Jeste, gurali smo kadeta nekog koji je trebao da upali, on je upalio nakon 100 metara, mogu je da izleti iz parkinga da ne plati itd. A, mi sve što ovo pričamo možda zvuči čudno. Ali je istina. Ali, takav je dan bio, da. Sada ću da te razbiješ. Jednako ćeš da razbiješ nešto, ma šta će da razbiješ, bre? Ti ćeš da razbiješ nešto. Ajde, tišina! Ajde, jedi govna, bre, prepoznao sam. A, tišina! Odmah sam te prepoznao. Tišina, pičko. Dođi da to ladim, ja i zdravo. Ma jedi jaja, ne dolazim ja nigde. Zaglavio sam se, oče. Sad ću te odglavim ja. Oče! Zaglavio sam se! Haca, haca! A, vidim te na mapi, čekaš me, pa čekam, kako? Stojiš tam na krov si se popao. Na kakvi je krov, bre? Pa vidim ja. Ja ne znam gdje ti gledaš uopšte. Pičko, promenio si glas kako pričaš, znači da si na krov. Kako sam promenio glas? Pa ja čuješ samog sebe! Pa ne čujem, kako? Pa ko pička sad pričaš. Baš ko pička ili onako slučajno? Sad se koncentriše, traži me. Vidio me! Ču te jebe... NEEE! Pa bio sam u kaver! Šta da ti ja radim, brate, žurio sam da. Come on, baby. Baby, get... Pa nisam te ni vidio, nisam te ni čuo! Pa to je tako, ja sam fantom iz opere. A šta to znači? Znači iz opere, znači opera, znači pevanje, znači glasovi, znači, ono, frule, znači, gitare. Znači ono, znači frule. Nemam neki osjećaj si ovdje. Gde? Pucaš možda. Jao, pazi, onaj ti se skrije. Jebem li ti mamu, pičku? Ajde, izađi, da si cao. A? Pajs. Pičko, umri! Pičko, umri! Ne seri! Mrš jebem li ti materu, pičku. Brate, nisam tu bio odno! Pa kako da mu ubiješ budalo kad sam ja prosto... Zbaci tu tvoj čunta u glavu da ti... Da se zna ko je ovde, koji kosi i koji vodu nosi. Aće te iskosim celog. Hoću. Pa pojavi se, brate, nema si cava! Šta hoćeš, bre, od mene, bre? Ja... Ne, zaglavio mi se miš u pičku mater. To jebem ti mater, da ti jebem! Miš, bre, u kurac, bre, revenge sad. Sad će ti dam ja revenge. Revenge, pa je sad ovo snajper. O, da. Da, baby, da. Sada te nađem da te vidim, da te... Kokne. Kakvi mi kontejneri? Kontejneri, ja? Pa šta ti će da znaš gdje sam? Pa znam otprilike. Pičko? Oj. Ovdje si negdje. Jao, kako igram, ljudi! Pa ja sam Brusalac! JAO ZNAO SAM! Ja, izašao si ko... Pičko, jedna, tačno sam... Izašao si ko Vuk ispred crven kape, pičko. Ma jebe mi ti mamu, ja da ti jebem. Jebala te crven kap. Da te jebala. E, neka. E šta puca, pa ispred. Pa, nemoj da... NEEE! Šta, bre, ne, bre? Ma kako, jedan metak, brat? Pa kako? Jao... SPP... Šta izašao? Radi se nazad, tako. Ma... E, imam ja meci? Nemam meci, ja pucam ko bajak. A, pucaj. A jebe, mater sam. Ajde, si razi.
Silazi dobre. Znači ti pokažem ja, sad igram ko kanter. E. Pa sad ovo. A majke. Sad si kanteraš. Kanteraš, pa sad ovo. Sereš me. Ti što si dobro. Gdje si bre pičko? Preko mene. Na mos. Nije na mos. Ma odakle me gađaš bre? Pičko jedna! Tu si se sakrio, pičko jedna prodala. Pičko jedna! Tu si se sakrio. Misliš da te ne vidim? Ja gledam, gdje si, brate? Pičku, ja. Ja, pazi ono. Gdje se ovdje? Aj, šeta, majko mila. Pazi ga, Zoro, šta te čini? Zoro, stani, Zoro. Tačno znam gdje si. Ma idi, bre. Evo, gle. Pa je vrti, mamu! Pičketino jedna. Pokazao sam ti da je pravac. Sad ću ti pokažem ja, idi krivo. O, eno ga gospodin. Mamu ti jebemo pičko. Sad si se sakrio, pičko jedan. Pa kako misliš ti? Tako da me ubiješ na brzinu? Tu si stao. Neće izađe. Nema šanse. Znam ja da ću. Ija. Pa su... Moš mamu ti jebe. Šta je? Kako izađeš iz otpada, stopio si se s njim. Paj sad! Ma pa crk ti bre! Pa jebem ti mater! Kako me naciljaš? Ča, kako te naciljam? Pucam te, 2 sata te pucam ja. Ajde bre, u kurac! Ijo! A pičko, opa. Ču pad. Mrtav. Pa šta je ovo, serem se u mitrez! Šta je mitraljez? Pa mitraljez je puška. Ma kak je ovo mitraljez? Koji kurac? Ja, tu si. Znam. No. Šta no? Penji se, Stefane, majku ti poljubim, penji se. Ja, ija. Ja, šta laže, penje se, kaže. E, ali izvini, žurio sam. Sad... Jao, tačno ga vidim, tamo stoji. I silazi sad, ej. Sad silazi. Završio posao. Snajperista. Završio posao i bega sad. Pa kako? Pa jok će stojim na isto mjesto da me ubiju, da me ubiješ. Fiško jedna. Završio si posao i ideš volno. O bože, ljubim te, pa koji snajperista stoji na mjesto da ga ubije protivnik? Pa da, prosi. Ti si bio veliki pukovnik na granici s Italijom. Da. Penješ se negde. Skačeš, čujem ti tastaturu kako potiskaš. Majke ti. Ubožio sam se! Ja držao sumiran snajper kad sam te vidio. Sad ćete... 10-7 ljudi, držite se. Još pola to. Pičko jedna bre, beži bre tamo. Če me pucaš sad kurac. Jebem ti mater! Ovo je bilo dobro. Šta je bre bilo dobro bre? Ovo je bilo odlično. Ma šta je bre bilo odlično bre? Buđavko, kako odlično? Ovo je bilo super. Pa kako me obješ, jebem ti, ubijanje više. Sad dođi pičketino.
šta se motamo? Jo, pičko jedno, op, žuris! Op, žuris! Žurio sam. Što si, Terminator, imam ti mamu! Vidi! Vidi kako pucam, pičko! Sad ću ja, a kako tu putiš, pritikaš, šta pritisaš, pičketino? Pa pičku. Ha? Pičku potisti. Tu si došli, ja! Jooo! Tu si došao, je! Mamicu ti jebem. Tu ćemo obješ, je pičku! Serem se ove puške da se serem. Pokušava da me zagovara dok prelazi cep da dođe vam. Mamo ti jebem inteligentno, ja. Pokušava da zagovara dok prođe cep. Pitam kurac. Pa da ne čuješ kako lupam crni metali. Pa čujem. Pa čuješ, kako si iznenađen da čuješ? Kako ne čuješ? Šalim se, ne čujem ja gameplay. Ne čuješ? Aha. A, pa dobro da znam. Ovo kad pucam ti to ne čuješ, tako? Ne. Neki bi pucao negde, samo ne znam odakle. Pa baš se pitan ko još može bude s tobom u server. Viš, kako te puca. E, sad dolazi tata gore, pa će se vidimo. Aj, vidimo se. Gle jebem ti igricu, ti jebem. Deset, gledaj, baš serem se ove puške da se serem. Sad dolazim. Gde si? Evo sam. Pajs, di će se popneš bre? Pajs, pa ode. Vidi ko pička ode dole, gledaj, Terminator. Opet na isto mesto. Ijo. Iš, žure sam. I, žure sam, a, žure sam. Skočio dol. Gle pička kako puca, da. Da li je ovo me jebe neki ovde, me zere neki? A sam te lokro, baki. Odvalio sam te. Odvalio si, Jaja sam ti raspržio, baki. Uđako, odvalio. Napravio sam kajganu, jebo. Kajganu si napravio, smrljivi. Kajganu si napravio. Kajganu sam ti napravio, oče. Ja. Ovde si nek. Što ću ti pičko, vidio si me pa sad kao i ja ovdje si negde kao. Pa ja sam ovdje inteligentan. Pa. Eno gled pičketina. Pa jebe pičko mate! Jedna. Kao jao, kao ovdje si negde kao. Kao jao, ovdje si kao negde kao da ne zna da sam da me vidio. Ali ja sad ću ti pokažem. Sad će mi pokažem, sad dođi pičketino. Dolazim. Dođi sad. Dođi! Dobro, evo stižem. Vidiš me gde sam, a? Prijatelj. E, me sad vidiš gde sam. Jeli? A? Minjo, evo me sad vidiš gde sam. Ne vidim. A? Jok. Sigurno. 100%. Evo vidiš ti mene? Vidim te. Evo da ješ govno. Majke mi moj. Sam. Evo si. Jaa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 
ušao si unutra. Ma žurio si. Znam te da si ušao unutra. Ma žurio, tato. Sad ću te jebem. Cavo! Ja. Jo, juriš auto, mamu, ti jebem u pičku ja. A jebem ti repetiranje više u pičku! Oladio ga tata na brzinu. Kako me iznerviraš, bajo. Pa to, pa čekaj, šta ti misliš? Pa ništa ne mislim. I... Kakav udarac u mozak je ovo bio. Pa zna se koji ovdje nosi vodu ako kosi. Na, kosim ja. Da, šta kosiš, travu, suvu?
Sada ću ti iskosim cijelog. Ima jaja da ti iskosim. Dođi! Vidio sam ti senku, pičko. Odakle me pucaš, nije mi jasno. Pa ne, ni meni. Joo, pucam strane. Te, pucam te u dupe i ne možu umreći. Pa ne možu u dupe, debelo meso. Debelo meso, izađi pičko, izađi. Neću zinat. Izađi bro. Neću zinat da izađi. Ajde dođi ti. Pičku materinu i ove kontrole, pa penji se bre čoveč. Pa si kod komina. Ma kako? A? Ma ne znam da si. Ne znaš gde si? Pa umri! Pa što ne umreš?! Pa ne mogu, žurio sam. Brate, kakav konju čoveka jebote život. Što te bro? A ovaj neće se penje, brate, glupo kurac. Neće, a? A neće, šetim se okolo to. A okolo se šetiš? A okolo. Šetam se, volim da se šetam okolo. A, voliš okolo se šetiš? Volim okolo. A, voliš da ti jebe malo mater tebi, a? A, volim i da mi malo mater imaš, aj sad će ti. Gaš, James Bond, pička! Jo! Pičketino jedno. Me! Pa to ne moguće, šta je ovo narode? Narode! A ti imaš šta je 166 Hz monitor za to, brže ti radi meci. Šti, ko je tu ti? Pičketino je. Prolaze, znaš za koje ja uopšte ne znam. Ne znaš? Pa ne znam. Gledaj levo i desno kad prelaziš put. Majmune! Majmunčina! Gledaj levo i desno! Pičko jedno! Uuu, to mi se sviđa. E njega, sveže meso. Stefane! James Bond stao na pola puta. Ma kad si mi rekao, to mi se sviđa, stao sam da razmislim ovaj video desom. Ja dok sam razmislio, ti si me ubio. I rekao sam sveže meso, ovaj stao. Da... da vidim da li to za mene govoriš. Razmišljam, ovaj me video, gotov sam. Pa kako? Evo ga, sveže meso, evo ga, op. Jao, jao, smrljivko! Jao, ja ću tu umrem, brate, mili, ovo nije normal. Evo ga, sveže meso. A? Sveže meso, kažem. Vidio si. Pa, slučno. Pa da li je moguće, brej! A ja begam pravo na tebe, kako to sad? Pa jebi ga, brate, ja te vidio i čekao te. Pa kako si me vidio? A ti uvek taj prolaz koristiš između zgrada tu. Uvek taj prolaz koristiš, pa reku, ajde da te sačekam na jedan kraj. Ali kako si me vidio s drugog kraja? A prošao si na put i otišao si levo da prođeš tu. Ja rekao sveže meso i znao sam da čim skrećeš levo će prolaziš ovde kroz taj prolaz, pa sam te sačekao. Aha, a tako znači. A da. E, sada te nađem. Pošto se kriješ, sad paziš pošto je 18 za mene. A, nemoj više se sjećati. Od 20 igramo, sad se već vidi da si pripazio malo. Na svoje ponašanje. Vidi se. A džabe si ti prepazio. Kad si ti nagazio? Kad sam ja na govno nagazio, evo ga, op, sveže meso. Sveže, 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 sveže. To je taj rad. Idemo, vraćamo se! Jao, ljudi, bežite, stigo Sylvester Stallone. Iz Expendables 2. Vraćamo se! Vega, vega. Expendables, Schwarzenegger toš. Sad ili nikad. Vidim ja da ti čekaš. A vidiš, a? Aha. A gde me vidiš? Pa tu ti čekaš. A gde čekam, to je problem. E, pa tu čekaš. Na neku ćošku. E, pičko, ja da, gledam te ko veliki brat što gleda u kućane. Serž. Vrtiš se, tu ideš okolo, levo, desno. Pa kad krenem da pucam... I uvatiš se za džoku.
Ja se uvatim za Đoku. Pa ti nemaš pojma odakle sam ja. Kako? Čekam te, ajde. Ajde, čekaj. Kontejneri su tu. Da te vidim, ajde. Jebote, iza mene si došao! E, si vidio? Kako si to uspao Fantomu Jan Zoro? Pa žurio sam! Na tore? Krivi toran u pici je. Ajde ćete, pošaljim u picu. Iaaa, smrljivko! Smrljivko! Prošli te tranci dobio, jedi govna sate cepam razbijam. Imaš sreće što ne vidim dobro. Pa i ti isto. Ajde, vraćamo se! Aha. Evo, još malo i tu smo. Da čega sam se setio? Tata... Čega? Kad si rekao, ajmo, vraćamo se, au! Idemo! Au! Op, kotom! Čao je! Uz dužno poštovanje! Ma jebem ti mater ja sa poštovanjem. Uz dužno poštovanje, svaka čast kako si se držao ovu utakmicu. Bilo je stvarno prezadno. Ljudi, jel ste vidjeli kako igram? A? Opasno. Nema zajebancije. Samo što... Vajbo Đavko ima neki monitor 165 Hz i brže mu idu meci nego kod mene. A ja sam ovako bolji. Moji meci prestignu do nje! Ljudi, ako ste uživali, ako želite još, like, share, subscribe. Mi se vidimo u sljedećem klipu, ovo su bili Muđi i Čali, igrali smo GTA 5 Death Run. Baš je bilo nevjerojatno, lajkujte obavezno ako želite još ovoga i to je to. Veliki pozdrav ljudi, vidimo u sljedećem klipu. Ćao. Pa, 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 i pis.